mi je zadovoljstvo danas da vas ispred projektnog tima koji je realizovao ovaj projekat sve pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu i da vam se naravno zahvalim što ste u ovoliko velikom broju došli danas u ovoj vrućini da podržite završnicu za nas veoma bitnog projekta. Mislim da ne postoji bolji način da se promoviše neki novoizgrađeni sportski objekat od ovog što mi imamo danas, a to je veliki broj ljudi, ljubitelja sporta, klubova, dece, trenera, mladih fudbalera koji sa nestrpljenjem, verujem, čekaju da utrče u teren i šutnu prvu loptu. Zato ću se zaista potruditi da u ovom izlaganju budem što kraća, ali ću morati da se osvrnem na realizaciju ovog projekta i da vas podsjetim da je projekat izgradnje terena sa veštačkom travom finansiran iz Interregipa programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, gde on zvanično započet 20. oktobra 2020. godine i da traji 21 mesec i da smo u ovom projektu, kao i do sad, imali veoma uspešnu saradnju sa našim prekograničnim partnerima opštine Montana iz Bugarske. Ono što želim takođe da napomenem je da je ovaj projekat koji smo mi jako puno želeli i od jedne ideje smo uspjeli da realizujemo projekat na koji smo danas svi ponosni. Znači, sam put od ideje koja je dugo sazrevala do načina da realizujemo tu ideju prošlo je dosta vremena, ali sa opravdanjem mogu reći da danas zato dobijemo jedan od najmodernijih terena sa veštačkom travom u regionu. Ja ću također napomenuti da smo prvobitni projektom predvidjeli da uradimo prvu fazu projekta, ali je se grad potrudio da obezbedi dodatnim ulaganjem i realizaciju druge faze projekta. Znači da pored same izgradnje terena sa veštačkom travom uradimo i kompletno uređenje ovog sportskog kompleksa sa osvetljenjem, odnosno postavljanjem reflektora. Ono što takođe želim da napomenem i da se zahvalim našim prijateljima, partnerima iz opštine Montana koji su naš prekogranični partner u ovom projektu i moram da kažem da oni, iako su danas gostujući tim, ovde su odavno na domaćem terenu s obzirom na našu dugogodišnju saradnju i prijateljstvo između grada Pirota i grada Montane. Projekat izgradnje terena sa veštačkom travom ili sportske aktivnosti za mlade, budućnost za sve u prekograničnom regionu, se realizovao na dve strane, odnosno aktivnosti su se realizovale i u Pirotu i u Montani, tako da smo pored izgradnje terena sa veštačkom travom radili i sportski teren u Montani, a takođe smo realizovali i niz pratećih aktivnosti kojima smo razvijeli i unapredili razvoj omladinskog sporta u prekograničnom regionu. Na kraju želim da napomenem i ovo da su u ovom projektu mnogo ljudi učestvovalo, ali pre svega želim da se zahvalim našim saradnicima, našim prekograničnim partnerima, gospodinu Vasiću gradonačelniku koji nam je dao punu podršku ne samo u ovom projektu nego i svim projektima koji smo do sada realizovali, ali ponajviše želim da se zahvalim projektnom timu Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koji su uložili ogroman trud i rad da bi se ovaj projekat uspešno realizovao. Ja vas još jednom pozdravljam i želim vam da danas provedete jedan lep i uspešan sportski dan i da ovakvih događaja u budućnosti bude što više. Hvala vam.